Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Verovatno se pitate gde se nalazi, koji je ovo deo grada. Preko puta je naselje Krnjač, put za Pančem. Ovde se nalazimo, ovde uskoro kreće izgradnja novog filmskog studija. Nekadašnji deo Trudbenika, zapušteno, oronulo, firma privatna je kupila ovaj ceo posed i sada će biti uloženo mnogo novca da bi se na ovih 13 hektara zemlje napravilo moderni studij, filmski studij. Vidjet ćemo kada budu krenuli ozbiljni radovi, sad ću poći s druge strane, već polako su počeli se uklanjaju neki objekti. Vrlo brzo će, verovatno sredinom leta, početi sa izgradnjom i ostalim stvarima. Tako da, eto, za vas samo imate informaciju iz prve ruke, filmski studio, Pančevački put. Idemo da obiđemo, da vidimo kako to izgleda. Ja sam prvi put na ovom mestu, pa sam jako zainteresan. Ostanite na istom mestu. Ovde vidimo hale neke srušene. Ne znam šta je bilo ovde. Samo da ne upadnem negde. Da vidite kako ovo izgleda. Neverovatno da je to toliko zapušteno. Naravno, sad je počeo padat sneg, kiša. Uvek kad ja dođem snimim neki lep video, počinje neko loše vreme, eto. Strašno. Ovo me posjeća na fabriku Zmaj. Srušeno, zapušteno. Katastrofa, ko bi rekao da su ovde nekada stotine radnika radili. Ali dobro, bit će nešto lepo. Dobro je što je blizu put. Bez malo 13 hektara zemlje. Vidjet ćemo kada će početi prvi rad, a mislim da su već počeli s druge strane. Proćemo, možda su već počeli da ruše.
verovali ili ne, ima česma koja radi. Evo ispred nas. Ovo je, pretpostavljam, verovatno bio neki ulazak ovde u, sa leve strane. Ovo je bio put kojim se dolazilo do samih zgrada. To su objekata. Da, tamo je kućica, vidim sa strane, znači verovatno se prolazilo pored ove male kućice, tu je bila portirnica, te ste morali da se javite. Ogroman, ogroman prostor, neverovatno. Koliko je ovo u stvari veliko. Da, ima i kapija ovde, evo vidi, sad ćemo proći, imamo šta piše. Ima i kapija ispred. Evo vidite kako izgleda. Koliki prostor. Da, to je bila portirnica. To je bio ulazak u objekt. Građevinsko preduzeće 7. juli. Oni su rekli da je trudbenik, ništa ne razumem sad.